Mi idemo dalje. Moj sljedeći protivnik, žestoki protivnik je Iman Pašić. On će da ovdje izvede jedan španski ples. Ko će to biti bolji, ona ili ja? To ćete tek da saznate za nekoliko trenutaka. Ćao, ja sam Iman Pašić. Imam 8 godina. Idem u 5. osnovnu školu. Moj hobi je manekenstvo, karate, ples i folklor. Također idem u muzičku školu. Ovim putem bi pozdravila svoju učiteljicu u Šabotičnom Sadu i moj cijeli razred. Ja ću vam otplesati španski ples od moje omiljene pjevačice Beyoncé. Uživajte! Quédate conmigo, dame el corazón. Vida mía, estoy muriendo lento en mi prisión. Anda, dime lo que sientes, quítate el pudor y deja de sufrir. Escapa con mi amor. Después te llevaré hasta donde quieras, sin temor y sin fronteras. Hasta donde sale el sol. Contigo soy capaz de lo que sea. No me importa lo que venga, porque ya sé a dónde voy. Soy tu gitano, tu peregrino, la única llave de tu destino, el que te cuida más que a su vida. Soy tu ladrón. Soy tu gitana, tu compañera, la que te espera. Voy a quererte aunque me saquen el corazón. Y aunque nos cueste la vida, y aunque duela lo que duela, esta guerra la ha ganado nuestro amor. Esta guerra la ha ganado nuestro amor. Yo nací para tus ojos, para nadie más. Siempre voy a estar en tu camino. Alma de mi alma, corazón de tempestad, dime por Ivan, čao. Ćao. Hoćeš ti čuvati mikrofon možda? Može? Tako, baš ti hvala. Lijepo si ovo plesala. Hvala. Jesi vidjela kako sam ja plesao? Ma, odlično. Baš ti hvala, hvala. Vidim da si čak i onda malo kod žirija zaplesala. Možda misliš da tim plesom dobiješ veće ocjene, a? Pa ako se trudim dobit ću. Ako se trudiš dobit ćeš. Pa dobro, sada ćemo da vidimo kako si se ti to trudila i kako ćeš ocjene dobiti od našeg žirija. Recimo, koga bi ti voljela ovako za početak da te ocjeni? Ti misli vidovita da vidim. Može Gogi. Pa može Gogi! Kako si znala da ćete Gogi prvi ocijeniti? Gledaš možda od lana? Vidiš li nešto? Da, od lana nego... Od prilike znaš, jel da? Dobro. Dobro, Gogi, evo. Iman, ti si lijepo odplesao. Lijep ti je kostim. Nešto si ti pokušala i glumiti ovdje nama, jel li? Lijepa je ova pjesma koju si odabrala. Koja je ovo? Ko pjeva ovu pjesmu? Ovu pjesmu pjeva Beyoncé i Alejandro. Stvarno lijepa pjesma. Ti imaš talenta, ritmična si. Hvala. Još naravno da moraš još više raditi, jel tako? Puno raditi da bi to bio još jedan nivo, ajmo reći, ali ti za svoje godine to odlično radiš. I evo, ja ću ti danas dati... Devetka ima, bravo. Je zadovoljna tom prvom devetkom? Jesi, dobro. Jasna, šta vi kažete na ovu izvedbu naše Iman? Krasno, Iman, krasno si to, ali neka si je obukla crvenu haljinu samo zbog Lile, već si njega potkupila. Ćemo se zamijeniti možda, ti meni crvenu haljnicu, tebe ne bi bilo loše, jel da? Da. Gdje bokser u haljnici imaš? Pa dobro, nije to tako strašno, jel da, Iman? Da vidimo da li će biti strašno. Sakrila se ocjena. Ali se otvorila devetka jedna. Super. Vedrana? Pa ništa, ja ću se složiti sa svim kolegama. Mene uvijek fascinira kako vi to tako znate kad ja ništa od toga ne bi mogla da uradim.
Svaka čast, stvarno. Falirala Vedrana. Ne faliram uopšte. Ta ritmičnost... Hajde, molim te, evo dođi ovdje, sad muziku malo pustimo, pa da vidimo možeš ti to, evo pa Iman je tu, ja sam tu da ti pokažemo te španske plesove. Može, ja ću tebi pokazati boks poslije emisije, a ti meni pokažeš španski ples. Jesmo se dogovorili? Može, neću proći sa šljivom, neću. Nećeš. Evo ima nacen. Hajde, molim vas, izvolite. Da, pa molim vas, izvolite. Ali samo ako ću Iman pokazati, ja ne znam drugačije. Krasno. Hajde, molim vas. Hajmo da vidimo, kako Da to ide. vidim, neki korak ja ću probati da ponovim. Hajmo. Može. Ven y quédate conmigo, dame el corazón. Vida mía, estoy muriendo lento en mi prisión. Anda, dime lo que sientes, quítate el pudor y deja de sufrir. Nema šanse. Vidiš koliko Iman bolja od mene, Evo, možemo molim. krenuti sa ocjenama. Bravo. Svaka čast za trud, odličan kostim. Kako se zove mlada dama? Vedrana, jel da, Vedrana? Vedrana Dina, 8, 9 i 10, može? Hvala, divni ste. Eto, a za tajni žiri, izvinjavam se, oprostite, molim vas. Vedrana, ma možete, naravno. Halo, tajni žiri, ja se stvarno izvinjavam, malo nas je ponijelo ovdje, jeli? Daje 5. A za Vedranu, Jo, Iman, ja sam se baš zabrinuo. A Iman dobio 9. Iman, bravo, divno da vidimo samo tvoje poene. Evo tamo 3, 4, sad. Ti 2, 1, evo nas ponovo smo tu. Vidjeli smo tvoje poene, zadovoljno. I ja sam zadovoljan, zato ću da ti dam jedno divno čupa čups lizalo. Jel može? Eto, možeš kao, znaš ono kao, je li to Španci koriste? Čekaj, onda ti trebaju 2. A ne zvečke, kako to Španci, jel ovako, čekaj, da vidim, kako? Ma bravo, divno, hvala lijepo. Ćao! To je bila naša Iman, vidjeli ste 4 devjetke.